SMS porukom 17.02 na 30.30 da pomognemo našem mladom sugrađanu Ognjenu. Nakon ovog skupa možete sve otići na Kaleta, ono se održava jedan humanitarni koncert i da time pokažemo da empatija ekologije jeste empatija duha i empatija među ljudima. Hvala vam još jednom, laku noć, bili ste odlična prilika, prijatno.